Jel idete negde na odmor? Već sam bila. Jel možemo da znamo gde? Pa, Hurgada. Kako je bilo? Lepo, sunčano, toplo, odmaranje pravo. Ne idem, ali bila sam na odmoru već. Gde ste bili ako možemo da znamo? Fažani. Kako je bilo? Odlično, super. Jel skupo? Pa, poprilično. Jesam, bili smo na odmoru. Gde ste bili, ako se može znati? Kako? U Grčkoj smo bili, pa bilo je lepo, sem što je prošlo nevreme koje nas zahvatilo, ali dobro se. Sve mu bilo je dobro. Jeste bili baš tamo kad je to tako strašno duvalo? Jesmo, bili smo tamo, ali nije bilo baš toliko strašno. Pa ne ide. Ne znam, možda u banju. Ja. U banju zbog zdravlja? Pa. Ja, zbog zdravlja. Ja. Koju biste banju išli? Pa nešto za reumu i tako reumu, ja. Za kosti. I ste bili prošle godine na odmor? Bila sam u banji, ja. Bilo dobro? Pa bilo je, bilo je. I Makarske, pa lepo je bilo. Još uvijek nisam planiran da idem negdje u banju. Mi smo puno godina smo išli u Ovčar banju. Ali ove godine je to, odustali su organizatori, pa ću sad tražiti neku novu mogućnost, kao što je recimo Soko banja, ili možda Niška banja i tako dalje. Ili nešto bliže koje je i malo jeftinije. Jel planirate negde odmor? Pa možda. Bila sam i bilo je lepo, sad je novo kod kuće radno i to je to. Kakvi su vam utisci, ako smemo da znamo gde ste bili? U Crnoj Gori, lepo, odmor kao odmor i prije. Nisam bio i ne planiram, ali trebao bi da odem. Trebao bi ići malo negde da izađem, jel znam. Sve ovo, ako deca dođu, recimo, ne ostavimo baš praznu kuću, onda otišao bi, drage volje. Gde biste rado išli? Po Crnogorsko primorje. Na Crnogorskom primorju tu sam bio i vojsku služio i tako da, jedino tamo, ovako mi je najbolje, tamo se najbolje osjećati. Jesam, bila sam sa mamom na Zlatiboru. Kako je bilo? Pa bilo je super, malo je bilo hladno, ali smo šetale, tako da, bilo je dobro.